Da ja se pristaje. I ja kažem, jesi primetila, kaže nisam. Pa rekao, nemam ja toliki kurac, valjda, ko taj sprej. Kaže, ja bi ja mislila da nije mi čuo. Znači, sprej si je stavio u... Lak, ne znam. Lak za kosu. Stav. Koje veličine, velik. Pazi semafor da ne Pazi uđe. semafor. I virilo je koliko sam... Viš takav auto za taj, skola, vidi cigar. A ono, pozad 96... A za ovo šta se radio sa bočkašicom? Neki kući koje sta bočkašica. Ono ga man. Onda se čovječe vozi, udarit ćeš u motor ovaj pjače, vidiš koliki je. Da poslije gledaš kuću. Ali nije prepisano na tebi, znaš? Vidi pjače, vidi. I taj vozi motor, sve ti vidi. I on. Daj bre Gorane, dobro, da. Nemoj izvukaš. To znaš, da staviš na internet to, na YouTube, to na koliko preko. Izvuku je... Do 28, 29 godina. A? To ne znam. Ajde, kaži šta hoćeš, ajde. Kanale bočkašic pal. To je taj šale stari pazi, on svira ostati, tako? On svira terci. Kaži ne šale. On svira terci. Drugi glas ponekad svira. A, Gorane, gdje sviraš ti? Gdje sviraš? Kada mi? Gdje sviraš, ozbiljno ti? Čukurska vitica, tamo každi vam. Još ti to znaš, da ti moj glas. Ne znam. Ovo ne si čuo. A kaži sad, ajde šta hoćeš. Da stavim na To YouTube. sestra moja, šta radi mama tvoja, otac moj tvoj. Ajde, dobro gledaj. Znaš šta je, da od sestru. Ono drugo. Sada tvoje parku. Zagrljen. Prolazi, pitaj. Šta ste ova dvojka se da govori? A on će da govori. A on? Moja mama je njenoj mami sveka. Ko su njih dvoje? Da bi to moglo da se... Moja mama je njenoj mami sveka. Da, dvoje sam. Jo, šestero. Šta radi majke tvoje? Otac tvoj tvoj. Znači šta? Da li sestra moja? Mažina sam, jeste sestra. A kako sestra? Pa to je... Znate, njegov pošto nije. Evo, sestra moja, šta radi majka tvoja? Otac moj tvoj. Da se snijemo se to, ne na škotu biti. Kaži škotu. Možeš koncentrat. Da ne menjaš i gledati. Ne, nisam nigdje, da sam 15. Nemaš. Uspio.